Idi zove kapetana. Šta se dogodilo? Moj muž. Ne mogu da ga izvučem iz kola. Ništa, ne mogu da ga izvučem. Ne brinite, kolega otišao po pomoć. Samo se smirite. Sve u redu. Au, čovječe. Drži. Ušan za spuštanje, vežuj, brzo! Rokšandić, Lakićević, Šašvari, ostajte sa ženom. Ne, ja idem dole. Ne ostaješ ovdje. Ne, idem dole. Ostaješ ovdje. Naravno, Ašov niko nije ponao. Molim vas, ne mišite polako. Može, pravo, tvoje levo, ajde ti, ajde, možeš. Ajde, odi. Pazi, ajde, drž se. Lako. Ajde. Da. Pazi ga napad. Ne. Drži. Simović, spremno je. Drži. Samo polako. Pazi. Otkači pojas. Ne mogu. Evo ga. Čekaj, preći mi s druge strane. Čekaj. Drži me. Polugu. Prebaci mi drugu njegovu ruku. Pazi. Samo polako. Polugu. Samo polako zbog vrata. Dobro da mi ideš. Pazi. Može. Držim ga. Drži mu ja glavu. Plako. Ajde, drži. Izdrži njeg. Polako. Kreni go. Drži mu ja glavu. Čekaj, pusti me! Može. Vuci. Ajde. Ne, čekaj! Ruku, samo na rame. Opa! Pusti! Strašno.